Kod današnji dan još uvek nismo zaključili, ali mogu evo sad da izjavim da juče ova naplatna stanica postigla rekord, znači od kad postoji, ovde je naplaćeno 36.113 vozila, odnosno kroz ovu naplatnu stanicu je prošlo toliko vozila. Nervoze nema, znači gužve na Bubanj potoku kao i na ostalim naplatnim stanicama nema. Jako brzo se prolazi obzirom na zemlju u okruženju gde su gužve na naplatnim stanicama na pojačan intenzitet saobraćaja na graničnim prelazima. Ovde ne beležimo velike gužve i ne beležimo zadržavanje.